Mi smo pre desetak i više dana nešto obišli radove na vodovodnoj mreži i tad sam običao da ću doći da vidim asfaltiranje, da li je u toku i da li je završeno. I možda to ne znači nekom mnogo u gradu, ali kada vidite ovako ljude koji su došli i sa radošću izražavaju radost što je urađeno, onda je to njima mnogo. I to što njima znači treba ispoštovati i zato smo došli da popričamo sa ljudima, da vidimo šta smo uradili, a ja mislim da smo u Trnjani i u mnogim drugim selima uradili podosta, da vidimo šta su problemi za nadalje, da se dogovorimo jednostavno sa ljudima da učinimo život na selu da bude lepši. Ja mislim da pogotovo sela na kružnom putu gde spada i Trnjana imaju perspektivu da život bude bolji, da ne vidimo samo ove stare bake i stare deke da žive u ovim selima, nego da imamo i podmlatka, da obnovimo škole i ja sam prošli put rekao, veoma sam srećan što imamo 29 đaka više, od toga desetak, 15 i više u selima, samo u Poljskoj Žani ima 9 đaka prvaka, ali na primjer u Krupcu nemamo nijednog đaka prvaka iako imamo školu. Dakle, zadatak za sve nas i u lokalnoj samoupravi i predstavnika mesnih zajednica je da se dogovaramo šta treba da uradimo da u selima bude život onakav kakav zaslužuju ljudi i da se prestane sa iseljavanjem, a upravo da krenemo u nekom drugom pravcu da ljudi kupuju kuće na selima. Hvala zbog toga i ministarstvu za brigu o selu, jer ima mnogo kuća koje su kupljene ovde u pirotskim selima, ljudi su se preselili, a na nama je, dakle, da ponovim zadatak, da učinimo život što je moguće lepše. I kažem, možda je ovo nekom malo, ali kad vidite sa kojom radošću meštane vide renoviranje vodovoda i asfaltiranje ulica i sokaka, onda to treba da ispuštujemo svi, jer je ovo zaista za sve njih koji ovde žive mnogo. Vrednost investicije je negde oko 5 miliona dinara. 2 miliona i 600 je zamena vodovodne mreže, a posle toga negde otprilike i oko 2,5 miliona asfaltiranje sokaka u ovom selu. Da napomenem da se asfaltiralo i u Malom Ivanovcu, da smo radili u Krupcu, da nas očekuje radovi u Poljskoj Žani, ali i u drugim selima, sada pričam samo o selima na kružnom putu. Dužina ove saobraćajnice koja je urađena? Pa negde oko 300-350 metara. Ovde su rekli da još neki od sokaka treba da se asfaltira. Pomenuli su mi i probleme sa krovom osnovne škole koja je nekada bila u funkciji, sada više nije. To treba zaista da sredimo, da vidimo šta možemo onda da damo mesnoj zajednici na upotrebu. Pored škole postoji jedan lep park koji takođe smo uređivali, treba ponovo da uređujemo. Ima uvek poslova, dakle u malom nekom dvorištu uvek imate poslova, kamoli u nekom selu ili u više sela na kružnom putu.